Teodora Milić, idem u drugi razred osnovne škole Branko Prsmanović Sikirica, đak reporter. Nalazimo se u matičnoj školi, a povod je dan škole. Znam da se pripremaju mnogobrojne aktivnosti, a o tome će nam nešto više reći naša direktorka Slavica Vukić. Hvala vam što ste odvojili vreme za ovu intervju. Molim vas, nam recite nešto više o sportskim aktivnostima koje nas očekuju povodom proslave. Mi svake godine vrlo bogato organizujemo program obeležavanja dana škole, tako da taj program obično traje mesec dana. Mi slavimo 9. maj, dan pobede, kao dan škole, a umeđu vremenu organizujemo veliki broj sportskih aktivnosti. Jedan od najvažnijih sportskih aktivnosti je alternativna simultanka, znači jedan turnir u šahu koji se organizuje ove godine prvi put. A ono što se dešavalo ovih dana je stonoteniserski turnir u Busilovcu. Naime, ove godine mi prvi put imamo tu sekciju u selu Busilovcu, tako da ćemo ovih dana da dobijemo konačno i pobednike. Imamo neke tradicionalne turnire, turnir u odbojci, tri branka. Mi pozivamo u goste još dve škole iz opštine Paraćin. To je škola Branko Radičević iz Popovca i Branko Krsmanović iz Mutnice. I onda tradicionalno organizujemo taj turnir u Odbojci. Lijepo. Koliko je po vašem mišljenju bitno da se deca bave sportom? Kada sam ja bila u tvojim godinama, Teodora, onda je jedno geslo bilo vrlo aktuelno, a to je u zdravom telu zdrav duh. Tako da ja mislim da je izuzetno važno za decu da se bave nekom od sportskih aktivnosti. Ja sam član šahovske sekcije koju vodi nastavnica Tanja i idem na dodatne časove sportskih aktivnosti koje vode nastavnica Violeta. Jedva čekam te časove, zato što se odlično zabavim i rekreiram. Ponekad igramo zaboravljene igre koje su igrale naše mame i bake. Volila bih da mi opišete kako su izgledale takmičenja kada ste vi išli u školu i koji sportovi su tada bili popularni. Pa mi smo se igrali, na primer, taj sport se zvao Između četiri vatre. Pa smo igrali jednu igru koja se zvala Ide maca oko tebe. Ono što je bilo popularno na nivou Srbije, odnosno Jugoslavije tadašnje, bila je, na primer, košarka koja je bila izuzetno popularna u to vreme. Fudbal je takođe bio izuzetno popularan, tako da, eto, mnogi od tih sportova su i danas vrlo, vrlo popularni i zastupljeni kod nas. Da li ste išli na neka takmičenja? I da li sam se ja bavila sportom? Ja sam se takođe bavila sportom, gimnastikom, sportskom gimnastikom, onda atletikom takođe i jedno kratko vreme i košarkom. Tako da sam, na primer, za rezultat na sportskoj gimnastici dobila i treću nagradu na nivou Republike, Egipta. Tokom sportske zime u našoj školi je održano nekoliko sportskih takmičenja. Turnir u šahu, odbojci, košarci, malom futbolu, stonom tenisu, o čemu su pisali naši časi reporteri. Pomenula bih jedan sport, korfbol, koji se kod nas u školi prvi put igrao i nadam se da će zaživeti, zato što je lep i zanimljiv sport. Znamo da ste vi bili deo jedne ekipe i bili ste odlični. Da li se sada bavite nekim sportom? U ovom trenutku ne. Jedan od sportova kojim se ja bavim, ako to može da se nazove sportom, je šetnja. Da najviše volite da... Da, tako da, eto, sada je uglavnom šetnja sport kojim se najviše bavim. Pored odličnih rezultata na svim takmičenjima, učenici naše škole postižu izuzetne rezultate i na ostalim takmičenjima. Da li ste zadovoljni rezultatima koje smo postigli tokom ove školske godine?
Da, mi ove školske godine učestvujemo na dva republička takmičenja, takmičenju u šahu. Ukupno 12 učenika iz naše škole učestvuje na republičkom takmičenju u šahu, a te učenike je spremala naša nastavnica engleskog jezika Tanja Stojković i učestvujemo na Eko olimpijadi prvi put i jedini iz opštine Paraćin. Dva naša učenika učestvuju na toj Eko olimpijadi, a te učenike je spremala naša nastavnica biologije Danijela Ilić. Na kraju ovog intervjua moram da vam se zahvalim u svoje ime i u ime svih nagrađivanih učenika za nagrade ekskurzije koje ste organizovali. Mislim da druge škole tako nešto ne poklanjuju svojim učenicima. Mi sa svojim učiteljima i nastavnicima se trudimo na svakom takmičenju da predstavimo svoju školu u najlepšem svetlu, a vi nas sa druge strane lepo nagradite. To nam je i motiv više da budemo još bolji. Hvala Teodora, mi zaista izuzetnu pažnju poklanjamo nagrađivanju najboljih učenika, tako da koristimo svaku priliku da nagradimo naše učenike. Mi ih nagrađujemo tako što na kraju godine oni dobijaju knjige, takođe ih nagrađujemo nagradnim izletom. Ove godine su bili nagrađeni posetom planetarijumu u opštini Paraćin, posetom našoj predstavi koju je prvi put organizovala naša škola u izveđenju naših nastavnika, a na kraju će naravno biti i onaj izlet za naše najbolje učenike, a sada 12. maja učenici idu i na izlet do Grze, takođe takmičari ti nagrađeni učenici, tako da zaista koristimo svaku priliku da nagradimo naše najbolje učenike. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala te. Za školski sport Srbije, Teodora Milić.